Prije nego što se bacimo na video, veliki pozdrav za ovu od osobu koja se subscribe-ovala i uključila notifikacije. Uglavnom, ako vi želite pozdrav, subscribe-ujte se i u sljedećem klipu ću pozdraviti preko 30 vas. Tako da eto, hvala vam na skoro 70.000 subova, uskoro dolazi mnogo, mnogo zanimljivih klipova. Zaboravio sam nešto da kažem. Uglavnom zaboravio sam da kažem jednu veoma važnu stvar u videu. Radi se o tome da sam sklopio saradnju sa Facebook stranicom Nerd Alert, koja prodaje mnogo različitih anime stvari, ne samo anime stvari, nego i stvari vezano za igrice. Uglavnom želeo sam da vam napomenem da će u narednih nekoliko nedelja biti dosta zanimljivih videa baš zbog toga. Tako da eto, ako vas zanimaju neke Naruto, Boruto, LOL ili bilo kakve stvarce, obavezno posjetite njihov sajt, oba je tu dole u deskripciji. Tako da eto. Tako eto, sad možemo se bacimo na video. Veliki pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video, ljudi moji, danas. Kao što vidite, sjedim na dve stolice, a to je samo iz jednog razloga. To je iz razloga. Tu sam jedna osoba. Fuck. Stao sam na laptop. O ne. Tu je sa mnom Petar, vratno ga znate iz mojih brojnih videa, on je onaj lik koji mi drži kameru. Tako da, hajde Petar, možeš da uđeš. Sad kao u stvari uđi, oni tvoj s marom. Ne, ulazi. O, baš su prijatelji. Evo ga, šta radimo danas? I uporno izlaziš iz kadra. Izvinjam se. Okej. Okay. Uglavnom ljudi, ko više puta bude zapevao, bit će poliven vodom od strane ovog drugog. Uglavnom evo ovdje imate naše glave, tako da... ona će vam reći koliko smo puta zapevali. Bez toliko duženja, mnogo, puno, možemo da krenemo. Da. Fora je to što Peta ne zna nijednu face mode, tako da... face... O, to je rock! Ne, nije. I'm in love with your body. Zaboravio sam da ne trebam da pevam. Okej, za sad on bedi, tako da... Ne znam, ovo ćemo gledati još par minuta, možda i pobedim, ajde. Ti nećeš ni zapevati, vrati. Normal. Rockabye, baby, don't you cry. Rockabye, rockabye, rockabye. Okej, sad je valjda 3-0, nemam pojma, uglavnom. Ajde da igramo samo do 5 smehova. Ajde. 5 peva. Za pejovanje. Da, 5 za pejovanje, tako da eto možemo. Okej, evo nas. Okej. Ljudi, mislim da je vreme. Izgubio sam. Izazov se mora prihvatiti. Čak i ako je napolju 9 stepeni, ipak ću se politi vodom, tako da... krećemo. Ja nas ljudi, pošto je Minja zdravo mnogo, puno mokar, odšao je da se suši i ja ću morati da završim video, pošto se smrzao ko... I to je bilo to, pozdrav.